vas, brat, najviše. Slušajte sad ovo, ljudi. Mi smo u Tursku otišli, da, 9. ujutro. I ništa, ja tu noć nisam spavao, znači 8. uveče ja nisam spavao uopšte. I Janko je zaspao u 4:30, ja mislim. Da, Janko je zaspao u 4:30 bio, ujutro. I trebao je da ustane u 6. Ja sam rekao neću da spavam i ja sam u 6 otišao se tuširam, ovo ono, u 6:30 sam došao kod Janka, probudio ga, on se spremio sve full i mi krenuli na aerodrom i sad nije bilo gužve dok smo išli put aerodroma, ali već posle pola sata dolazi ozbiljna gužva jer je to već 7:30, ljudi idu na posao. Nama je avion bio u 8:50 i mi smo na aerodrom stigli u 7:15. Stizali na aerodrom u 7:15 i bukvalno 1000 metara od aerodroma Janko mene pita: Lux, jel mogu da uđem u Tursku sa ličnom? I ja se ovako okrećem i reko: molim? Kaže: mogu brate da uđem u Tursku sa ličnom. I ja sam mislim zajebava me. Reko: 100% me zajebavaš, nema što da me pitaš, brate. On kaže: ne spadam se. Ja reko: lomao? On kaže: brate, nemam pasoš. Ja i dalje mislim da se on zajebava. I ništa, ja reko: sad ću da ga kuliram. Reko: našao je da me troluju u 7:30 ujutro. Stvarno, ono, nemam živaca da se trolujem sa njim u 7:30 ujutro. I ništa, taksi nastavlja da vozi prema aerodromu. I Janko samo skače odjednom, ovako hvata taksistu za rame. Kaže: brate, aj okreni se, idemo nazad do Slavije. I ovako, reko: molim? Kaže: šta me gledaš, brate, nemam pasoš. Ja ovako. A 7:15. Nama let u 8:50. Naš koja gužva. Nikad takvu gužvu na autoput povratku nisam vidio. Ja rekao: brate moj, kako si uspio da zaboraviš pasoš? Alo. Kaže: jebi ga, ono, naš spavo je sat i po ovo ono, nije razmišljao. I vrhunac od svega, Jankeza uzima telefon i kuca na Google da li mogu ući u Tursku sa ličnom kartom. E, to mi je bio next level. To mi je bio next level. Ta sam rekao: Jankeza, ti si najluđa osoba koju ja poznajem. Znači, nema luđeg. Nema luđeg od Janka. Nije vezano za ovu temu, ali ono, i kupoli u centru možete napraviti, skladište, dostavljati oružje. Pušti to sad, brate. Ali nam je, ljudi, bilo prelijepo. Znači, bilo nam je prelijepo. Kune vam se, skok s padobranom, to mi je baš velika prekretnica u životu, iskreno.